Za jedan od pirotskih brendova, pirotsko jagnje poslednjih meseci vlada sve veće interesovanje među investitorima. To je potvrđeno i na prošlonedeljnom sastanku sa predstavnicima Privredne komore iz Abu Dabija, kojem su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave Pirot. Kako je za PIK kanal izjavio Goran Popović, pomoćnik predsednika opštine za poljoprivredu, velikim investitorima opština Pirot ponudila je prirodne resurse Stare planine, pašnjačke kapacitete kojima raspolaže i tokom februara ili marta očekuje se i povratne informacije o mogućim ulaganjima u ovdašnju ovčarsku proizvodnju. Mogu da kažem da veliki broj ljudi se interesuje za pokretanje ovčarske proizvodnje. Ja sam tokom prošle nedelje imao i sastanak sa predstavnicima Privredne komore iz Abu Dabija. Naš najveći potencijal i resurs je, da ne bude fraze otrcana priča, ali to su pašnjaci na Staroj planini, jer mi velikim investitorima nemamo šta da ponudimo. Jednostavno, nemamo hiljade hektara državnog zemljišta, mi imamo hiljade hektara pašnjaka i očekujem tokom februara ili marta meseca da dobijemo neke odgovore oko toga da li postoji zainteresovanost nekog od arapskih ulagača ili nekog kineskog ulagača za razvoj ovčarske proizvodnje. Za opštinu Pirot biće od velikog značaja kada bi se za unapređenje ovčarske proizvodnje javio makar jedan investitor. Posebna pažnja usmerena je na oživljavanje farme Bele vode. To bi za pirotsku poljoprivredu, ali i privredu, značilo pre svega upošljavanje nove radne snage, ali i mogućnost kooperacije malih proizvođača sa velikim. Pirot i Sjenica su ovog momenta u žiži interesovanja investitora koji žele da se bave ovčarskom proizvodnjom. Evo, jutros je bio jedan sastanak u vladi Srbije, gde je prisustvovala pirotskim proizvođačima dobro poznata Frida Bauman. Malo čas me je informisala o tom sastanku i na tom sastanku se uglavnom razgovaralo o nekakvim investicijama na Sjenici, ali ljudi, stoji uvek opcija, ne kao rezervni položaj, nego u nekoj drugoj fazi da se ljudi prebaci na Staru planinu. Ne smemo da se ljutimo što je Sjenica uvek u prednosti, zato što ona je u prednosti jer su njihova sela puna, ima puno mladih ljudi i ljudi koji žele da rade i više stoke. Poražavajuće je međutim činjenica da se u nekada vodećem ovčarskom kraju čuva svega nešto više od 13.000 ovaca, a i da su nas po uzgoju stoke pretekle mnoge opštine. Strani investitori su šansa za oporavak pirotskog ovčarstva, kaže Popović, i lokalna samouprava će učiniti sve kako bi se stočarska proizvodnja ponovo pokrenula na Staroj planini. Činjenica je da će investitori zahtevati dobru putnu infrastrukturu, elektrifikaciju i dobro vodosnabdevanje, a tu pomoć najveću može da pruži država.